Atlagić i Marijan Rističević. Marijan Rističević. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, ovaj član amandman govori o zaštiti dece. Štititi decu znači naučiti ih da štite druge. Onaj ko je imao zaštitu, taj će znati da ceni tu zaštitu i neće posle ugrožavati druge. Kroz dualno obrazovanje se stvaraju ne samo dobri majstori, već i dobri ljudi, koji se međusobno druže, ispomažu, idu na mobe i tako dalje. Među njima retko kad ima nasilnika i nasilja. Dualno obrazovanje je bolje, gospođo predsednice, nego duelno obrazovanje. Mi smo svedoci da ovi koji nam zameraju uglavnom primenjuju duelno obrazovanje. Zaštita na radu otprilike ide ovako. Kaže, navodi da je imala stresnu situaciju na poslu kada je nekoliko ljudi upalo u njenu kancelariju. Navodi da su je, da su vikali, pretili, uznemirena, ima vrtoglavicu, nesvesticu, nije gubila svest, ali ima osjećaj da je srce lupa, ubrzano radi, osjeća stezanje u grudima. Da li vam je to nešto poznato, gospođo predsednice? Ovo je duelno obrazovanje ovih gerilaca dverodavitelja. Oni su tako obučeni. Su imali duelno obrazovanje, ne bi, a ovo je medicinski izveštaj iz Pećinaca od 28.3. Ima ovde koji su bili prisutni. Drvodavitelji. 28.3.2017. godine. Ovo je taj upad. Ovo je taj upad koji je juče ponovljen u Skupštini. Tri poslanika Narodne skupštine upadaju u opštine Pećinci na duelno obrazovanje, drvodavitelji gerilci, i dave sekretara opštine Pećinci. Ja sam na ovo upozoravao. Koji je žena? Dakle, to su ponovili. I danas oni koji podržavaju te drvodavitelje, a evo ovde fotografije, kad su ulazili u Skupštinu Pećinci, rekli su portiru da klekne. A on je čovek invalid. Kad dolaze tri poslanika, tako su rekli. Ovo su njihove zastave. Njih 50 u pratnji maloletnika, valjda ga obučavaju za to duelno obrazovanje. I onda kažu, mi izmišljamo. Predsednica izmislila duelno obrazovanje. E to su ti drvodavitelji i njihovi budući koalicioni partneri. Hvala.